Dobrodošli u emisiju Razgovor s povodom. Povod za naš razgovor jeste, kako vidimo, vrlo ubrzani razvoj opštine Doljevac. Oni su i ranije imali onako dobre investicije i investitore koji su dolazili i iz inostranstva, ali i ove domaće, pripremaju industrijsku zonu, ali ulažu i u sve druge sfere i oblasti života. Koliko se ulaže, šta su im planovi u nekom narednom periodu, reći će nam prvi čovek opštine Doljevac, predsednik Goran Ljubić, dobrodošli. Bolje vas našao. Znamo da se dugo dogovaramo zato što jeste zauzeti, ali pre svega da vas pitam, pošto se duže nismo videli i zbog ovih opravdanih razloga za sve nas, malo je u početku bilo i mere i restriktivne, kako ste svi sada u opštini imali uopšte nekih posledica što se COVID-19 tiče? Pa da vam kažem, posledice, prvo, izvinjavam se, dobar dan vama i vašim gledalcima, znači, posledice malo na finansijskom delu osjećaju i na budžetu i ljudi su malo drugačiji. Mi smo radili, doduše mi nismo pravili pauzu, mi smo i gradili i radili i bavili se svim problemima, znači, u tom periodu o kome sad pričamo, mi smo sve što je bilo planirano i uradili u Doljevcu, asfaltirali smo za 17 miliona dinara nove ulice i za 5 miliona dinara smo ukrpili postojeće svuda tamo gde je bilo potrebno, sanirali i radili smo u delu Malošišta oko vodovoda i sad se to nastavlja. I ja očekujem realno u narednih 3 godine jedno 240 miliona investicije u vodovodnim mrežama. To se direktno odnosi na Republiku. Samim tim znate da, zahvaljujući prvenstveno predsedniku Republike Vučiću, je urađen put od Doljevca od Akva parka do Jure. To ni malo nije bezazleno, to je 10 miliona evra. To opština Doljevac ne bi mogla, jer da je mogla, uradila bi ranije. Ali je to, naravno, i republički put i sad smo mi spojeni sa Nišom. To je značajna veza. Tako je, značajna veza, urađen i Niški deo i naš deo, tako da sad vi za 7-8 minuta dođete do Niša. To je bio stari put Bratstva jedinstva, jedino parče u Srbiji koje je bilo ostalo i sad je to urađeno. Sada je to moderna saobraćajnica. Pa iskreno da vam kažem, bolje je nego autoput od Najsa do Doljevca. Znači, novo je. I urađen je deo prema Mekišu od Orljana rekonstruisan i to je nama mnogo bitno, odnosno građanima Mekiša, da imaju bolju vezu prvenstveno sa Doljevcem, a onda i sa Nišem, jer mi se naravno naslanjamo na grad Niš. Što se tiče korone i svega onoga što se dešavalo u periodu vanrednih mera, mi smo funkcionisali 24 sata, i ovom prilikom sam osjećam obavezu moralnu da se zahvalim i doktorima i doktoricama i medicinskom osoblju Doma zdravlja, da se zahvalim Centru za socijalni, komunalno, znači svima njima koji su 24 sata bili na uslugu građanima. Mi smo izašli u susret našim građanima time što smo 800.000 preko Centra za socijalni pustili ove jednokratne pomoći ili najugroženijima, pa smo onda 1200 paketa sa hranom i ovim higijenskim sapunima i šta je bilo već unutra podelili. Tako je, i onda smo za korisnike Narodne kuhinje, Narodna kuhinja u tom periodu nije radila, mi smo podelili 800 lanč paketa, tako da smo uspeli smo da se nekako izborimo. I da svi budu sagledani. Tako je, a u suštini komunalno je non-stop radilo dezinfekciju, uključili smo cisterne, ispirali ulice, znači sve ulice u svako selo, svaki sokak, ispred SUP-a, ispred pošte, dom zdravlja. Znači, držali smo do toga da nam se ne desi kao što se negde desilo, nažalost. Mi smo se, možda smo imali malo sreće i u naš gerontološki se nije desilo. Ono najgore, bili su izolovani, ja mislim da je prva grupa bila 18 dana, a druga grupa je bila 15 dana unutra, radnici. I sad su i oni izašli. Ministar nas je obišao, ministar Zoran Đorđević nas je obišao, odnosno i ja sam bio sa njim, doneo im je
opremu koja im je trebala tamo. Nismo ulazili unutra, mi smo sa ulice razgovarali sa njima. I to je to, prošla i ta pandemija. Nadamo prošla se da grip. Je iza nas, ali oprez ostaje. Ja mislim da je iza nas i trebalo bi da bude. Sad nastavljamo da radimo, idemo dalje. Znam da su velika ulaganja u pitanju što se tiče i ovih dana i ovih meseci narednih i imate dosta, znam da dosta radite, ali imate i da se pohvalite. Što se tiče investitora, pa neki su tako. Već počeli da rade, neki dolaze. Mi smo izdali građevinsku dozvolu za Quali Rose firmu iz Švajcarske. Uh-huh. Obezbeđena je zemlja, izdata građevinska dozvola, to je investicija oko 6 miliona eura. Biće upošljeno 100 radnika. Oni se bave bukvalnom proizvodnjom nalepnica za Coca-Colu, Niveu i ja mislim kao treći Rimmel. Znači najpoznati brendovi. Tako je, za renomirane kuće rade. S obzirom da nismo funkcionisali između država, očekujemo vlasnika kompanije da dođe i da stavimo kamen temeljac. Danas, juče i prošle nedelje smo u pregovoru, već smo se dogovorili sa jednom firmom iz Niša koja se bavi klimatizacijom. Obezbeđene su dve parcele. Pre dolaska u vaš studio sam zvao gospođu iz Leskovca, čija je jedna od parcela i ona je prihvatila da za tu cenu proda ljudima, tako da će do kraja nedelje iduće da završe sa kupovinom zemlje. Zemlja se nalazi u industrijskoj zoni. Mi tamo imamo, kad smo već tu u industrijskoj zoni u Pukovac, mi tamo imamo i vodu i struju. E sad nam treba mnogo više struje i mnogo jače struje. I jer shodno, dolaze... Tako je. Shodno tome, vlada Republike Srbije je odobrila ljudima iz EPS-a 80 miliona dinara za poboljšanje uslova i svega toga u industrijskoj zoni, tako da će sad moći da se na još 3, 4 ili 5 firme. Što se tiče gradnje u opštini, vi znate... Znači, svi infrastrukturni priključci su tu što se tiče industrijske zone, tako, a ona može, ima uslova i za širenje. Tako je, sad će se kompletno pusti u funkciju ona trafostanica u Doljevcu, mm-hmm. 110 na 35 na 10, pa će iz nje moći mnogo više i 5, i 10, i 15 firmi, koliko i god bude bilo. U vreme korone je u Doljevcu na autoputu, odnosno u Pukovcu na autoputu, završena pumpa OMV, koja je u neki 96 dana završeno. Bio je tehnički prijem i tamo će biti zaposleno negde 30 ljudi. To je potpuno nova pumpa? Potpuno nova pumpa i to je jedina pumpa, ja mislim, od Preševa sa desne strane. Tako da je i to završeno. Koliko sam bio sam tu, tehnički prijem je uređen i sad je na njima samo da napune sa gorivom i da to krene da radi. To znači da će i putnici između kada je, češće da staju kod vas i da se zadržavaju i imaće više razloga za to. Tako je i mi trenutno radimo, trebala je da se radi škola Vukaražić u Doljevcu, ali smo tu je bilo 105 miliona dinara sa kancelarijom za javno ulaganje, raspisan je tender i onda se to je stalo zbog korone. Ja se nadam da će to da zaživi sad kad sve to prođe i kad se unormalimo posle ove nesreće, da će adaptacija cele škole biti. To je po meni još jedna jedina škola koja nam je ostala da se uradi. Znate, dobro, moglo se očekuje za narednu školsku godinu? Pa dobro, i da bude naredne školske godine, nije strašno. Nije strašno, ovo je bilo najgore što je snašlo ceo svet, nije samo nas. Nije strašno i neka uradit će se. Vi znate da smo uradili onu novu školu tamo, pored Doma zdravlja, urađena je škola u Malošištu, sad nam je ostala još ta škola u Karadžiću Doljevcu i onda smo sa školama završili. U Pukovcu se od stare škole, to moji meštani znaju, to je bio staro objekat, ali je od čvrstog materijala, od pečene cigle, zidovi su 70 santine debeli. Ja nisam dao da se to ruši od Svetske banke, zahvaljujući Ministarstvu prosvete smo dobili sredstva, 41-2 miliona i to je u završnoj fazi. Ja se nadam da će za nekih 50 dana da bude gotovo i predato deci u funkciju. Što se tiče drugih stvari, vi znate, mi dole stalno nešto radimo, stalno nešto. Kada ste kod škola, vrtići? Pa o vrtiću se radi. Upravo, o vrtiću se radi. O vrtiću se radi zato što sve više naših mladih ljudi radi. Zaposleno je i jedno i drugo, i suprug i supruga i onda ostave decu, što i jeste dobro, ostave decu i mogu da idu mirno na posao da se ne brinu. I onda smo, uvidjeli smo da
uvidjeli smo da škripi i da nam je manjka i onda smo akcenat bacili na to. Imali smo podršku Ministarstva prosvete, znači imali smo podršku vlasti sa republičkog nivoa, brojevi su govorili da je to tako i onda je preko Svjetske banke se to radi. Tako da danas imam sastanak sa predstavnikom ministarstva. Nešto se nekih 3 miliona pojavljuju višak radova da se to proveri da li je to tako. Ako je tako i ako ne može drugačije, mi ćemo iz budžeta, pošto vi znate da te institucije sa zapada ne poznaju to, onda ćemo mi da, ako je to sve u redu, mi ćemo da tih 3 miliona uložimo. Sad bacamo akcenat najveći na vodu. Znači, sad ćemo malo Šište kao najveće selo da krenemo i nećemo da stajemo dok ne završimo. Tamo smo asfaltirali i u Knežici smo jedan deo u romskom naselju. Bilo je loše i nikad nije rađeno i imamo sad jedan potporni zid da završimo i da na kraju tamo na jesen ponovo zanovimo, okrpimo i popravimo puteve i ulice ako je negdje nešto ostalo. Da nema ni jednog sela ili uopšte dela sela da nema asfalt. Pa postoje neke ulice, postoje neke uličice i te mi moramo da ih rešimo. A jedini problem, i to je problem, jer su to ulice ili sokačići koji se vode na privatne imena. I onda morate vlasnika koji je to neki pradeda nekome i još se vodi na njega, neko mora da se odrekne. Nisu još uvek rešeni imovinski odnos. Da bi se radilo, nemate pravo drugačije. Ali rešit će se, imamo, da vam iskreno kažem, mi imamo podršku izuzetnu sa republičkog nivoa. Ja sam dugo, znate i sami, dugo sam predsjednik opštine, ovaj peti mandat, ali nikad do sada, recimo, nije nam niko pomogao da dobijemo put od 17 km odjednom da se uradi od akvaparka do grada Niša, odnosno do Jure. To je zahvat koji je ogroman, a od velikog značaja za nas. Ne samo što je to novi put, nego što se saobraća iz mešta i ne prolazi kroz sela i onda nemamo više tu smrtnost dece da ih neko udari. Vi znate da je u Malošu poginulo dečki 21 godinu i žao mi je zbog toga što nismo pre uradili ovu stazu koju smo sad uradili od 3 km i 800 metra. Sada je ona potpuno u funkciji? U funkciji je potpuno i za sreću dece da mogu da se slone. Nije u nivou puta, malo je više od put, 1,10 m, 1,20 m, tako da mogu dvoje ljudi da se mimo iđu. I u funkcije i rasvete u funkciji na tom delu ulaz u Malošištu ili izlaz iz Malošištu u skretanje sa Knežicom, znači to je 2 km i ja mislim 800 metra urađena i odli vode i odvodi sve i plus znate da tu postoji rasveta, tako da sad Bogu hvala da smo uspjeli da, žalosno je što nismo ranije, ne bi dečkić poginuo, ali nije se moglo, ne možete sve da uradite, mora svaki deo opštine, da svako selo nekako da ravnopravno podelite, ako imate 80 miliona za gradnju i naših tih 16 sela, i onda sednemo i delimo 80 miliona, svako pokušava. Šta su prioriteti? Tako je, i svako pokušava da se izbori za svoje selo više. To traje dan, dva, tri rasprava između nas, ali na kraju se to dogovori sve. Ali se vidi da se jedno za drugim rešava, pa nikad ne ponavljamo. Tako da stigne. Bukvalno ne dozvoljavam da se jedno selo radi 2-3 puta, da jedno selo se preskoči. Znači moramo da ako je sad rađen Pukovac, iduće godine se radi Malošište, a Pukovac se ne radi, raspodeljujemo to što imamo, nekako pokušavamo da to bude u ravnopravne časti. Po meni je najbitnije, putna infrastruktura nam je dobra. Sa elektrikom više nemamo problema u Doljevcu. Sad kad se pusti ova trafostanica i kad se ovaj novac uloži u te kablove i te trafostanice, bit će to još bolje. Ali to je rasterećenje za privrednike i za buduće firme. A samim tim rasterećenje i za mene, jer ja kad vas dovedem dole i kad dođem sa vama, i onda kad dođemo do struje, ja tu se kupim ramena. E, sad više neće biti toga. Biće dovoljan kapacitet za 15 firmi, a ne za jednu, dve ili tri. Znači, pojačanje sistema, apsolutno. Tako, ja trenutno sad ove dve firme su sigurne.
U najavi imam još tri, ali o tom potom kad to bude. Znate, i prošli put sam rekao oko Sofarme i oko svega. E, kad sam bio siguran da to kreće, onda sam izašao i sa imenima, pošto ti ljudi i ti investitori, dok se sve ne završi, ne vole da ih niko pominje. Kada ste pomenuli Sofarm, kako to funkcioniše? Odlično, ja sam, evo, vi ste me sad podsjetili da se zahvalim direktoru Sofarma Milošu, zato što su imali sluha da odmah na početku pandemije mi nismo ni setili se da potražimo, ne znamo, nismo znali šta nas našlo. Nama su stigle 3-4 kutije opreme, poslali su nam skafanderi, poslali su nam naočare, one plastične za doktore, 20-30 pakovanja rukavica, u svakom po 100, ne znam koliko maski, znate, na početku toga nije bilo. I onda, kasnije već je i vlada i predsjednik Republike i svi ministri, svi su se borili da obezbede što više tih sredstava. Na početku je to nama mnogo značilo zbog naših radnika u domu zdravlja. I onda smo dobijali redovno od Republike. U Nišu je deljeno, svako je dobio po potrebi određeni broj, koliko je to doktora, koliko je ovoga. A mi smo u tom momentu dobili od Sofarma i onda sam bio divno iznenađen i zato sam i dužan da im se zahvalim. Jer vi niste ni tražili ni kukali, odjednom je stigao kombi istovareno. U onom, kad je krenulo malo, svi smo nekako bili zbunjeni od čega da se paziš, od čega da kad ti to ne vidiš. Ali to jeste neka društvena odgovornost u zajednici gde se živi i gde se radi. Jeste, ja se iz tog razloga se i zahvaljujem i zahvalit ću se mojim privatnicima i privrednicima sa teritorije opštine Doljevac, svima koji su se sami javili, ja sam ih pitao, oni su me podržali u tome, počeo od moje firme pa nadalje, moje porodične, mi smo se kupili novac za jednu podelu paketića i niko nije bio uslovljen ničim koliko će novca da, svako je dao koliko je mislio da treba i da može i tu smo se kupili 700-800 hiljada, možda milion dinara. Tako da smo rasteretili i budžet, a pomogli najugroženijim. Porodicama. Tako je. Mi smo krenuli, odmah s početka smo krenuli sa ljudima bez jednog primanja. Kažu da je teško sa 30.000, ja kažem da je još teže bez njih. Sa nula. Tako je, sa nula. I onda je Centar za socijalni rad sa spiskovima, iz budžeta smo prebacili novac, paralelno smo išli sa paketićima, paralelno smo to zanovili još jednom. S obzirom da Narodna kuhinja nije radila zbog pandemije, onda smo 800 lanč paketa podelili korisnicima, mi imamo 600 korisnika, podelili smo korisnicima, tako da je opština bila u funkciji 24 sata, odnosno 31 dan ili 30 dana koliko je bilo u mesecu, nikad nije bilo zatvoreno, znalo se ko šta radi, znalo se šta radi komunalno, znalo se ko deli te paketiće, ko nosi, predsjednici sela, odbornici su imali svoje obaveze, svako u svom selu, tamo gde je veliko selo, pomagali su i odbornici, tamo gde je malo selo, samo predsjednik sela, ljudi koji su stariji, koji nisu mogli da izlaze iz kuće, samo su mogli da pozovu predsjednika sela telefonom, da on ispiše šta im treba, da se kupi i da im se odnese ispred kapije. I tako smo funkcionali. Da se prebrodi ova kriza koja je iza nas, nadamo se. Mislim da smo ju prebrodili sad. Ja gledam pozitivno na sve u životu. Mi moramo da živimo i moramo da radimo dalje. Sada privreda funkcioniše, ono što se ulagalo i ovi, da kažemo, još uvek relativno novi investitori. Pomenuli smo se o farm. Koliko je radnika tu i kakav je? 60 ljudi radi tamo mladih, plate su dobre, uslovi su dobri, imaju topli obrok kojim se dovozi na poslu. Znači, razgovarao sam sa tom decom, to su deca mojih prijatelja, mojih drugara, još mlađe od moje dece i izuzetno su zadovoljni i ja sam jako mi srećan i ponosan na to što oni, kad oni sami kažu da im je dobro i da je to korektan odnos tamo i da je sve to okej. I zahvalan sam samom vlasniku kompanije, ja sam mislio da je to manja kompanija, posle iz nekih saznanja kad sam vidio da kolika je... Oni su i u regionu, da. Da, oni imaju, ako sam dobro razumeo, preko 2 milijarde godišnji obrt, to vam sve govori. Tako da se taj Sofarm nam se dobro našao u ovoj situaciji, kao da je u pravo vreme napravljen tu. Pomogli su nam,
Hvaljujem se na tome. Koliko je šansa da oni šire uopšte i svoju delatnost? Imaju prostora, imaju prostor. Oni sad osvajaju tržište. Sada će u Beograd da rade narednu. Tamo će biti 400 radnika. I tamo su obezbedili zemljište. Znači, otvaranje Soft Farma zvanično nije moglo da bude zbog ovog. Oni sad planiraju između 10. i 15. maja. Trebalo bi da... Juna. Vidjet ćemo ko će od naših. Iz Bugarske će doći 99% ministar njihov zdravlja. Koliko su mi rekli, ministar financije ili privrede. Sa naše strane bit će nam potvrđeno ko će da bude. Tako da je to još jedna lepa stvar koja se desila u Doljevcu. A nije zadnja, znači imamo... Kada bi trebalo sad ova najnovija investicija što se tiče proizvodnje nalepnica do kraja godine? Mi smo izdali građevinsku dozvolu, izvođači radova su izabrani. Znači, samo čekamo otvaranje granice da čovjek može da dođe. Znači, građevinska dozvola je izdata za objekat, struja, kao struja, kako ja kažem, naša republička vlast je imala sluha za to, pomogli su, dali su nalog da se to radi. I ja očekujem realno do nove godine da i taj objekat bude u funkciji, da bude pun radnik. Već da počne se da radi. Tako, ja mislim da ova naša, što sa rashladnim uređajima, mislim da će ona biti brže. I pre toga. Koliko je meni rekao vlasnik firme, da će tu biti za početak 25 ljudi, pa će onda polako da širi, a Švajcarac će krenuti sa 100 ljudi. To je, bar u onome, ja sam bio u Cirihu i bio sam kod njega, video sam šta čovek radi. On ima istu takvu firmu u Mađarsku i isto tako ima u Švajcarsku. Ja sad mislim da će, ali zbog cene i svega ostalog, ovaj švajcarski da pređe ovamo, ne znam, to je njegovo pravo. Pa da, i strateški mu je isto pozicija odavde. Vi znate, ja sam uvek bio za to da što više posla, što više privrednih subjekata, što više privrednih subjekata, i onda dolazi samo od sebe sve poreze na platu, uopšte nima veći budžet, iz budžeta se onda pomaže onaj deo koji ne može sam. Bićete onda u problemu da nemate mesta u industrijskoj zoni. Da vam kažem, ja vam nisam rekao, mi smo izdali građevinsku dozvolu i za parking plan spored akvaparka u saradnji sa Putevima Srbije. I to je investicija od 240 miliona dinara, što mnogo znači za sam akvapark. To, kad se bude završilo, bit će u funkciji cele godine. Jer ako neko stane na akvapark, može da uđe, može da se prošeta, može da potroši neki dinar. A da sve bude bezbedno i zaštićeno. Tako, a da sve bude bezbedno. A što se tiče puštanja akvaparka, to svi čekamo. Pa i mi čekamo da Institut za javno zdravlje da nam da smernice. Jasno. Vi znate sami da naša direktorica Tanja, ona boluje od čistoće na akvaparku i to je bilo i ovako i bez pandemije je bilo izuzetno čisto. Sad ćemo da povećamo oprez. Ako moramo da šta god da moramo da dezinfikujemo, to ćemo i da radimo. Realno očekujemo da to krene 15. Tako i potvrdu imamo od njih. Samo da tačne smernice dobijemo, da ispoštujemo to što treba da se ispoštuje i što mora. Ne zbog toga što mora, nego zbog zdravlja naše dece i samih nas. I da polako se vratimo u normalu, jer mnogi ove godine neće otići na more, možda zbog straha, možda zbog novca. Zadnje dva mjeseca se nije radilo, sedelo se kući, tako je, trošilo se malo više. Ali jako dobro mjesto za provod i za odmor jeste akvapark u Doljevcu. Pa jeste, i ove godine smo ostali na istim cenama, nismo hteli da diramo ništa. Vi znate da se ja vodim time da tu treba da dođu deca koja ne mogu da odu na moru, a ne možete ljudima sa manje novca da povećavate cenu. I pogotovo sad, posle ove pandemije, neki ljudi su ostali i bez posla, neke firme se sad pokreću, stajala su. Znači, ali ja se nadam, ja gledam pozitivno da će sve to polako, da se vratimo tamo gde smo bili, da taj zalet uzmemo dobro sad. I meni je žao što se ovo desilo samo zbog ljudi koji su izgubili živote, zbog porodica koji su izgubili svoje najmilije. A u drugu ruku nas je malo skrenulo sa puta, jer mi smo kao država krenuli, vi znate da se moja porodična firma bavi građevinom, mi smo kao država krenuli žestoko i
jako je teško, nema više radnika na tržištu, znači da je, kad nema, da. Znači da je sve zapošljeno pre 6, 7, 8 godina, nije bio problema, sad je krenula cela država, gradilo se na sve strane, grade se autoputevi, grade se mostovi, grade se fabrike, evo Kinezi grade u Nišu na 53 kvadrata, sad će krenuti ovo u Doljevcu na 6-7 miljada kvadrata, pa kreće ovo sledeće, pa sledeće. Znači, i samim tim, lepi osjećaj kad prođete svojom zemljom, kad prođete u Nišu, gradi se, kad prođete u Doljevcu, gradi se, kad prođete u Leskovcu, gradi se neka fabrika, pođete prema Kruševcu, gradi se, dođete u Beograd, gradi se i Beograd na vodi, tamo i kranovi, i gradi se obilaznica, lepo je. I realno je da kad se radi i kad je to u funkciji na taj način da možete da očekujete i kad u Leoniju ode 3.500 ljudi na posao, neka je i 1.500 iz Doljevca, neka je i dve, nebitno je, ali kad dođe porez na plate, to je lično, to su lično opštinska sredstva koja dolaze nama i onda mi sa tim parama možemo da pokrijemo tamo gde škripi, tamo gde nije dobro da uljudimo, da okrpimo. Šta je nama ostalo uopšte? Ostalo je još jedna godina, u narednoj godini, mislim da će ono što sam rekao, svako imati asfalt, da niko neće više da gazi blato. Šta nam ostaje posle? Da šminkamo kad uredimo tu školu u Doljevcu, kad nam dođe još ova 4-5 privrednika, ajde jedan neka otkaže, neka budu 4, dva su sigurna i još dva. Zaposlimo na ovu decu našu da ne idu na ulicu, da imaju svoju platu, da imaju svoju, da mogu da zasnuju porodicu, da mogu da se ožene. Da se ne zaposlenost na minimum sveda. Tako je, da iskoristimo priliku da im damo mogućnost da rade u svom mestu. I da sa porodicom ostanu tu. Tako je, da ne odu napolje jer se posle teško vraćaju gore, su žene, urode. I ja sam radio na zapad tamo, evo, od ujutru do uveče na posao i zaboraviš sve ostalo. I to te uzme. Petak, vikend. Ovako, daj da pokušam koliko god da mogu. Šta vam je sada u, recimo, u narednih mesec dana prioritet? Pa prioritet u narednih mesec dana je kamen temeljac ove švajcarske kompanije. Prioritet mi je prvo da dođe čovek i da prioritet, druga vrsta prioriteta mi je da s ovom kompanijom, odnosno firmom iz Niša, da završimo do kraja nedelje, najkasnije iduće nedelje da se završi kupoprodaja zemljišta, prenos vlasništva. Za rasplodne uđe. Tako je, uradili su pismo namerama, poslali su u Doljevac. U opštinu mi ćemo da im odgovorimo, zemljište u industrijskoj zoni, ne plaća pretvaranje građevinskog u poljoprivredno, tu će biti pošteđeni. I oni su ispred So Farma, gledajući sad iz pravca. Kad pođete iz Pukovca prema So Farmu, oni su iza So Farma odmah se lepe. Tu smo doveli vodu i struju, tako da to su mi dve stvari koje su mnogo bitne. Naravno da iskoristimo situaciju zbog svega ovoga i letnjeg raspusta da neke kotlove i kotlarnice u dveju škola u Pukovcu i Doljevcu da vidimo da zamenimo, da zanovimo ili popravimo, da dovedemo u normalno stanje da vidimo šta je zabaciti, a šta može da se uradi. I naravno očekujemo da iduće godine, odnosno ove godine na jesen, pustimo u rad ovu školu da nam odobre nova odelenja koju smo uradili preko puta Doma zdravlja na onu prelepu. Tamo su postavljene i klupe i stolice i ona je kompletno u funkciji, još samo da uđu deca septembra meseca. Jer u taj objekat smo potrošili 2,5 miliona eura, žalosno je da stoji. Ali je jako moderna zgrada. Jeste. I sa Šarčevićem, da li zato što je čovjek došao iz privrede, imamo nekako s ministrom, lakše se razumemo. Bio je ministar, vidio je školu, sad očekujem da nam se odobre ta odelenja i da tu našu decu, budući đake, da ne putuju za Niš, da smanjimo troškove. I to je to, da jednostavno se čekamo, evo, proći će i leto, brzo to ide sve, da obezbedimo ogrev za zimu, da se sve stavi na svoje mesto, da odaberemo od koga ćemo da kupujemo, da uredimo puteve pred kraj sezone letnje, da se, verovatno će se otvoriti još negde rupe i zakrpe i sve to ostalo, da pričvrstimo i da sačekamo zimu, a da pre toga da će Bog da sve bude u redu i da se ova nesreća ne vrati, da se izgrade ove dve firme, to je 125-130 ljudi da se uposli, to je 130 porodica, jedan lični dohodak i u suštini to je moj posao i to je moj zadatak. Imam izuzetno kvalitetne saradnike, ja sam
jako težak. Vi ste vođa, a oni vas prate. Da, a oni me prate, oni me malo, ne da me sputavaju, malo koče, malo, da, ja, znate, ja ne volim da se ne radi, ja tražim neke velike izazove i velike stvari da se urade trenutno i po meni najbitnije, pored redovnih stvari, je da ove firme o kojoj sam vam rekao zadržim tu u Doljevcu i da nekih narednih 300-400 ljudi bude tu zapošljeno sa Leonijem i sa Farmom i sa mojim privatnicima u opštinu, da što, jer svake godine mene moji kolege stalno kaže ti sve zaposlen, nisam sve zato što deca stižu, mi to zaboravljamo. To je dobro. Koliko je deteta napunilo ove godine, 18 godina, već postaju svoji ljudi. Neki od njih se neće da školuju dalje, da im damo mogućnost da rade. Da im bude 500 metara od kuće posao. Eto, ja sam predsednik opštine i zbog toga sam predsednik i to je moj posao. Da pokušam da se potrudim, da kao što stalno govorim kad sam kod vas u misiju, da naši roditelji, naši bake i deke, da imaju s kim da preseku kolač i da proslave slavu. Eto, ako uspem i jednim delom da ih zadržim, ja sam srećan čovjek. Hvala vam puno, ako ne pre, da se vidimo bar 15. juna u Akvaparku, da svima kažemo koji možda eventualno nisu nekada bili tamo u velelepnom Akvaparku. Tako je, da se vidimo 15. juna u Akvaparku i da se vidimo na zvaničnom otvaranju, bit ćete pozvani So Farma. Dolazimo. A svakako ako budemo kamen temeljac do 15. maja postavili za ovu novu fabriku, ja ću da vas pozovem da zabeležite kamerom da nisam govorio nešto što nije. Juna meseca, očekujem naredne nedelje da se vlasnik kompanije da dođe u Doljevcu, da preciziramo kad ćemo, šta ćemo i kako ćemo i da će Bog i malo sreće, malo moje upornosti, da i još 3-4 firme i do tamo 2022. godine, ali ja se nadam da ćemo ove godine još ovu sa kamenom temeljicom švajcarsku i još dve. Do kraja godine. Znači, to je 3. Nastavite tako da radite, a mi vas i dalje pratimo i sarađujemo i dalje i da vidimo šta ste rekli, šta ste ostvarili kao i uvek. Hvala još jednom. Hvala vama. Hvala. Bio je još jedan razgovor s povodom. Čuli smo i videli šta će se sve raditi u Doljevcu. Mi pratimo njihov rad, a eto, poziv za sve od 15. juna, nadamo se, ali bit će obaveštenja i putem naše televizije, da možemo da odemo i do Akvaparka. Hvala vam još jednom na pažnji i budite i dalje uz Radio Televiziju Belami.